Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Mnogi se pitaju da li će Seher u novoj sezoni završiti u zatvoru s obzirom da je upucala Jamana, a Jaman je to priznao sve Firetu. Iako znamo da Firet možda neće reći da je Seher bila ta koja je upucala Jamana, Dujgu istražuje taj slučaj i želi da se otkrije ko je zapravo pucao. Da li će ona biti ta koja će da smesti Seher u zatvor jer se spekuliše da će u narednih nekoliko epizoda biti Seher i uhapšena i da će otići u zatvor iz kojeg će, kako su neki rekli, Jaman da je spase, ona će opet možda mu biti zahvalna zbog toga. Svi čekaju samo jedno, da napokon Zija progovori da Jaman nije ubica, već da je Iqbal ubila Kevser kako bi se opet rodila fatalna ljubav između Jamana i Seher. Jer naravno svi očekujemo da njih dvoje budu zajedno, da obnove svoj zavet, da naprosto napokon Seher zatrudni i dobije dete sa Jamanom.